Sveto pismo Staroga Zaveta. Knjiga o Ruti. Prvo poglavlje. Elimeleh se seli u Moav. Za vreme vladavine sudija nastade glad u Judinoj zemlji. Jedan čovek iz Vitlejema u Judi ode sa svojom ženom i svoja 2 sina da kao došljak živi u zemlji Moav. Čovek se zvao Elimeleh, njegova žena Noami, a njegova 2 sina Mahlon i Kilion bili su Efraimovci iz Vitlejema u Judi i otišli su u zemlji Moav i u njoj se nastanili. Noamin muž Elimeleh umre i ona ostade sa svoja 2 sina. Oni se oženiše Moavkama, od kojih se jedna zvala Orpa, a druga Ruta. Kada su tamo poživeli 10 godina, umreše i Mahlon i Kilion. Tako Noami ostade i bez dece i bez muža. Naomi i Ruta se vraćaju u Vitlejem. Kada je čula u Moavu da je Gospod priskočio u pomoć svom narodu i dao mu hrane, Noami se spremi da se odande vrati sa svojim snahama. Tako ona izađe sa svoje 2 snahe iz mesta u kom je živela, pa krenuše putem da se vrate u Judinu zemlju. Tada Noami reče svojim 2 snahama: Vratite se svaka u dom svoje majke. Neka Gospod pokaže ljubav prema vama kao što ste vi prema svojim pokojnicima i meni. Dao vam Gospod da obe nađete mir, svaka u domu svoga muža. Potom ih poljubi za rastanak, a one glasno zaplakaše, pa joj rekoše: Ne, mi ćemo s tobom, tvome narodu. Ali Noami reče: Vratite se, kćeri moje, zašto biste išle sa mnom? Zar ću roditi još sinova koji bi vam mogli biti muževi? Idite, vratite se, kćeri moje. Ja sam suviše stara za udaju. Čak i kad bih mislila da za mene ima nade, kad bih se koliko noćas udala pa rodila sinove, zar biste ih čekali dok ne odrastu? Zar biste zbog njih ostale neudate? Ne, kćeri moje, meni je čemernije nego vama, jer se Gospod okrenuo protiv mene. Na to one opet glasno zaplakaše. Potom Orpa poljubi svoju svekrvu i ode, ali Ruta ostade s njom. Noemi joj reče: Eno, tvoja jetrva se vraća svome narodu i svojim bogovima, vrati se i ti njoj. Ali Ruta reče: Ne odgovaraj me da te ostavim i okrenem se od tebe, jer kud god ti ideš, idem i ja, i gde god se ti nastaniš, nastaniću se i ja. Tvoj narod biće moj narod i tvoj Bog biće moj Bog. Gde ti umreš, umreću i ja i tamo će me sahraniti. Neka me Gospod najstrože kazni ako me išta osim smrti rastavi od tebe. Videvši da je Ruta čvrsto odlučila da ide s njom, Noami prestade da je odgovara. Tako su njih 2 išle dok nisu stigle u Vitlejem. A kada su stigle, čitav grad se uskomeša zbog njih. Žene su govorile: Da li je moguće, Noami? Ali ona im reče: Ne zovite me Noami, zovite me Mara, jer mi je svesilni ispunio život gorčinom. Otišla sam punih ruku, a sada me Gospod vraća bez igde ičega. Zašto da me zovete Noami kad me je Gospod udario nevoljom i svesilni doveo nesreću na mene? Tako se Noami vrati iz Moava sa svojom snahom Rutom, Moavkom. Stigle su u Vitlejem baš kad je počela žetva ječma. Drugo poglavlje. Ruta sreće voza. Noami je imala rođaka po mužu, vrlo imućnog čoveka iz Elimelehovog bratstva koji se zvao Voz. Ruta Moavka reče Noami: Pusti me da idem u polje i skupljam klasje ostalo iza onoga u čijim očima nađem milost. A Noami joj reče: Idi, kćeri.
Tako Ruta ode u polje pa je pabirčila za žeteocima. A sreća je dovede u polje koje je pripadalo vozu iz Elimelehovog bratstva. U to voz dođe iz Vitlejema i pozdravi žeteoce. Gospod s vama. Gospod te blagoslovio, odgovoriše mu oni. Voz upita nadglednika žetelaca. Čija je ono mlada žena? To je mlada Moavka koja se sa Noami vratila iz Moava, odgovori nadglednik žetelaca. Rekla je, molim te, pusti me da pabirčim i skupljam među snopovima iza žetelaca. Došla je rano jutros i ostala sve do sada, samo se malo odmorila u senci. Tada voz reče Ruti, slušaj, kćeri, nemoj da ideš da pabirčiš na nekom drugom polju i ne odlazi odavde, nego ostani s mojim sluškinjama. Gledaj na kom polju će moje sluge da žanju, pa idi za sluškinjama. Slugama sam zapovedio da te ne diraju, a kad ožedniš, idi do posuda i pij vode koju su sluge zahvatile. Na to se ona ničice pokloni, pa mu reče, kako sam našla toliku milost u tvojim očima da na mene obraćaš pažnju, iako sam tuđinka. A voz joj odgovori, rekli su mi šta si učinila za svoju svekrvu posle smrti svog muža, kako si otišla od svog oca i majke i iz svoga zavičaja i došla da živiš sa narodom koji ranije nisi poznavala. Neka ti Gospod plati za sve što si učinila. Neka te bogato nagradi Gospod, Bog Izraelov, pod čija krila si došla da se skloniš. Daj da i dalje nalazim milost u tvojim očima, Gospodaru, reče Ruta. Utešio si me i ljubazno si govorio sa mnom, svojom sluškinjom, iako nisam ravna ni jednoj od tvojih sluškinja. Kada je bilo vreme ručka, voz joj reče, dođi ovamo pa jedi hleba, umačući ga u sirće. Ona sede kraj žetelaca, a on joj pruži prženih zrna. Jela je dok se nije najela i još joj preteče. Kada je ustala da dalje pabirči, voz zapovedi svojim slugama. Ako pabirči i među snopovima, ne prekorevajte je. Čak i namerno ispuštajte klasje iz rukoveti i ostavljajte ga da ga ona pokupi i ne grdite je. Tako je ona pabirčila sve do večeri, a onda ovršila sve što je sakupila, oko 1 efe ječma. Ona to uze i vrati se u grad i njena svekrva vide koliko je nakupila. Ruta izvadi i ono što joj je preteklo od ručka i dade Noemi. Gde si to pabirčila danas? Upita je svekrva. Gde si radila? Neka je blagoslovljen onaj koji je na tebe obratio pažnju. Tada ona ispriča svekrvi kod koga je radila i reče, čovek kod koga sam danas radila zove se Voz. Blagoslovio ga Gospod koji nije prestao da pokazuje ljubav i prema živima i prema mrtvima, reče Noemi svojoj snahi i dodade. Taj čovek je naš blizak rod, jedan od naših rođaka otkupitelja. Tada Ruta Moavka reče, čak mi je rekao, drži se mojih slugu dok ne požanju sve moje žito. A Noemi reče Ruti svojoj snahi, dobro je, kćeri, da ideš s njegovim sluškinjama, jer na drugom polju bi neko mogao da ti učini nešto nažao. Tako se Ruta držala vozovih sluškinja i pabirčila do kraja žetve ječma i pšenice, a živela je kod svoje svekrve. Treće poglavlje. Ruta i voz na gumnu. Jednog dana reče Ruti njena svekrva Noemi, kćeri, trebalo bi da ti nađem dobar dom. Eto voz sa čijim si sluškinjama bila naš je rođak. On će danas da veje ječam na gumnu. Umi se i namiriši i lepo se obuci, pa siđi do gumna. Ali nemoj da on sazna da si tamo dok ne prestane da jede i pije. Zapamti mesto gde će leći, pa posle idi onamo, otkrij mu noge i lezi, a on će ti reći šta da uradiš. A Ruta odgovori, učinit ću sve kako mi kažeš. Tako ona siđe do gumna i učini sve kako joj je svekrva rekla.
Kada je voz prestao da jede i pije i raspoložio se, ode da legne kraj gomile žita. Tada Ruta tiho priđe, otkri mu noge i leže. Usred noći voz se trže i okrenu, a ono, žena mu leži do nogu. Ko si ti? Upita on. Ruta, tvoja sluškinja, odgovori ona. Raširi skut svoga ogrtača nadamnom, jer si moj rođak, otkupitelj. Gospod te blagoslovio, kćeri, odvrati on. Ovaj tvoj čin ljubavi vredniji je od onog ranijeg, jer nisi tražila mladića, ni siromašna, ni bogata. A sada se ne boj, kćeri. Učinit ću za tebe sve što tražiš, jer svi u našem gradu znaju da si vrsna žena. Istina je da sam ti rođak, otkupitelj, ali ima jedan tvoj rođak, otkupitelj, koji ti je bliži rod od mene. Prenoći ovde, a ujutro, ako on bude hteo da izvrši svoju dužnost rođaka otkupitelja prema tebi, dobro, neka je izvrši. Ali ako ne bude hteo, tako mi Gospoda živoga, ja ću. Lezi ovde do jutra. Tako je ona ležala kod njegovih nogu do jutra, ali je ustala pre nego što je bilo dovoljno svetla da se razazna nečiji lik, jer je voz rekao. Ne treba da se zna da je žena dolazila na gumno. Tada voz reče, daj tu maramu koju imaš na sebi i raširi je. Ona je raširi, a on joj nasu 6 merica ječma i naprti joj na leđa, pa ona ode u grad. Kada je stigla ka svekrvi, ova je upita, kako je bilo kćeri? I Ruta joj ispriča sve što je voz učinio za nju, pa dodade. Dao mi je i ovih 6 merica ječma govoreći, ne možeš se vratiti svekrvi praznih ruku. Tada Noemi reče, strpi se kćeri dok ne doznaš šta će se desiti, jer on se neće smiriti dok još danas sve ne završi. Četvrto poglavlje. Voz se ženi Rutom. Voz ode na gradsku kapiju i sede, a kada je naišao onaj rođak otkupitelj koga je pominjao, voz mu reče, dođi ovamo, prijatelju, i sedi. I ovaj dođe i sede. Voz onda uze 10 od gradskih strešina pa im reče, sedite ovde. I oni sedoše. Potom reče onom rođaku otkupitelju, Noemi, koja se vratila iz Moava, prodaje komad zemlje koji je pripadao našem rođaku Elimelehu. Zato sam odlučio da te o tome obavestim i da ti predložim da ga ti kupiš pred ovima koji ovde sede i pred starešinama moga naroda. Ako hoćeš da ga otkupiš, otkupi ga. Ako nećeš, kaži mi da znam, jer pre tebe niko nema pravo da ga otkupi, a posle tebe sam na redu ja. A on reče, otkupit ću ga. Tada voz reče, onog dana kada kupiš zemlju od Noemi, kupuješ i Rutu Moavku, pokojnikovu udovicu, da sačuvaš pokojnikovo ime na njegovom posedu. Na to onaj rođak otkupitelj reče, onda ne mogu da je otkupim, da ne ugrozim svoj posed. Ti je otkupi, pošto ja ne mogu. A ranije su se u Izraelu otkup i zamena imovine potvrđivali tako što bi jedan od učesnika izuo sandalu i dao je onom drugom. To je u Izraelu bio dokaz o sklopljenoj pogodbi. Stoga onaj rođak otkupitelj reče vozu, ti je kupi i izu sandalu. Tada voz reče starešinama i svemu narodu, vi ste danas svedoci da sam od Noemi kupio sve što je bilo Elimelehovo, Kilionovo i Mehlonovo. Tako sam ujedno sebi za ženu kupio i Rutu Moavku, Mahlonovu udovicu, da sačuvam pokojnikovo ime na njegovom posedu, da mu se ime ne zatre među njegovima i u njegovom zavičaju. Vi ste danas tome svedoci. A starešine i svi koji su bili kod gradske kapije rekoše, svedoci smo. Neka Gospod učini da žena koja ulazi u tvoj dom bude kao Rahilja i Lija, koje su obe podigle dom Izraelu, a ti da budeš čovek ugledan u Efrati i slavan u Vitlejemu. Neka tvoj dom preko potomstva koje će ti Gospod dati od ove mlade žene
bude kao dom Faresa koga je Tamara rodila Judi. Davidov rodoslov. Tako voz uze Rutu i ona mu postade žena. Spavao je s njom, a Gospod joj dade da zatrudni i ona rodi sina. Žene rekoše Noemi: Hvala Gospodu koji te danas nije ostavio bez rođaka otkupitelja. Neka mu ime bude slavno u Izraelu. On će te preporoditi i brinuti se o tebi u tvojoj starosti. Jer rodila ti ga je snaha koja te voli i koja ti je bolja nego 7 sinova. Noemi uze dete, stavi ga na krilo pa se o njemu starala. A ime su mu dale susetke. Noemi se rodio sin, rekoše, i dadoše mu ime Jovid. On je bio otac Jeseja, Davidovog oca. A ovo je rodoslov Faresovih potomaka. Faresu se rodio Esrom, Esromu se rodio Aram, Aramu se rodio Aminadav, Aminadavu se rodio Naason, Naasonu se rodio Salmon, Salmonu se rodio Voz, Vozu se rodio Jovid, Jovidu se rodio Jesej, a Jeseju se rodio David.